Što mi se može dogoditi? Ako ne pristajem? Ako vrisnem? Kao kojot svima i svemu? Neću. Što? Što mi se može desiti? Da izgubim kuću, dom, ženu, prijatelje lažne? Zar to je sve? Da li mogu pogoditi unaprijed što me čeka? Da li naletjeću na sreću ili nesreću? Ko na bodeš, kamu, tane, na bljesak patnje, samu bol, ako vrisnem? Neću. Svačem, svima, svemu. Što mi se može dogoditi? Da mi navuku smrt kao luđačku košulju? Po noći, po mrazu, kad sjene prijatelja na rešetke liče? Da mi sondu laži u crijeva, u mozak zavuku i izvuku stravu? Da mi klin dužnosti u lubanju zatuku ko krik? Da mi ruku ko pljusku pruže? Da mi ljubav moju ubale u glavu? Da mi dušu uvale u dijagnoze? Da me razumiju, o groze? Da me umuju? Da me uruju u sitno zore normi? Da me okruže semafori progresa? Da me okuže kolerom analiza? Što? Što mi se može dogoditi osim smrt? Ta čvrsta, četvrtasta škrinja, ako vrisnem, gnjisnem, neću! Da to će se i tako dogoditi. Ali i to neću. Eto, ništa neću. I točka.